Kenny, zdravo! Ćao! Dobrodošao u Estradni Leksikon. Reci mi za početak, koji su bili tvoji prvi koraci u muzici? Prvi korac? Da. Ne znam, krenuo sam snijem prerade tuđih pesama. I kako je to izgledalo? Pa, voleli su me ljudi, imao sam dosta ono, pregledanja. Koliki ti je bio prvi honorar? Prvi honorar? Dovoljno je kupim ovaj sat. Onda je bio dobar. Za koju pesmu nekog kolege bi voleo da je tvoja? De Vito Marina. Koji kolega je najteži za saradnju? Pa ne znam, generalno radim samo sa mojim izvođačima iz generacije Z, a među njima možda Vojaž. Da. Zašto? Pa zato što je baš adopoličar i nekada budi ove ranije, ono im 7 ujutru da ustanem. Da idemo u studio, onda sam mu je kasnio i tako, baš je bilo, teško mi je bilo da ono, po ceo dan blejim u studiju. Sa kim bi volao da snimiš duet? Sa Cecu. Opa! Pucamo na veliko. Tako treba. Da li te neki kolega razočarao? I zašto? Nije kolega. Koja ti je omiljena pesma koleginice Maharine? Šta bi mi radio? A kako bi opisao Maharinu u tri reči? Kako? Kako bi opisao Maharinu u tri reči? Zabavna, nenormalna i lepa. A koja ti je najlepša koleginica? Maharina. I za kraj mi reci... Šta li su Maharina i Zera i Brespice? Lep izbor. I reci mi za kraj kako sebe vidiš, recimo, za 5 godina? Pa, možda na nekoj ovakvoj promociji, nekog tamo mog 3. albuma, što da ne, možda neki koncert, tako. Lepo, ja ti to od srca želim, hvala ti mnogo. Hvala tebi.